Od sigurno. Malo. Ljudi, pogledaj to, samo. Dobre, čuće, ništa, čujemo se kasnije. Ovo je jako dobro za kardio, valjda da skinete samo. Ovo ćemo da radimo kasnije da se zagrijemo. Majke mi, ovo nije fake, ne. Ajde, ljudi, ovdje je fake. Slučajno sam se spustio ranije. Pogledaj ovo. A, jako, gjeđa. Ne, ne vezi. Dobre, ja sam muško, nisam pička. Ljudi, znači, stvarno imam...